moram ti priznati, ja ništa nešto specijalno ne znam sem da igram fudbal, ali potrudit ćemo se da zadatak obavimo na najbolji mogući način. Ovo je za gume? Jeste. Naučit ćeš ti brzo hoditi. Dobro. Aj joj, majko, šta je ovo? Polako. Oj. Majko, mila moja, šta ovo bi? Bi li ti ovako ovo složio, molim? Ne bi mogu. Sačekaj, jesi zadovoljan, samo mi reći. Prezadovoljan sa tvojim radom. Može? Ja sam zadovoljan. Odlično. Dragi moji prijavljaci, sugrađani, hvala vam na svemu. Pokazali smo još jednom da smo ljudi što je najbolje.